Kada je ovako hladno sa puno snega, kažu ujutru, obično nekad možda popijemo čaj. Pa, najbolje u suštini, tako bar svi savjetuju, fino se zagrejemo, a lekovito bilje se koristilo davninu, uprkos razvoju, naravno, hemije, nikada nije napušteno. Čak i danas u kineskoj narodnoj medicini, osim akupunkture, lečenje biljem ima izuzetno važnu ulogu. O tome svemu razgovaramo sa Slavoljubom Tasićem sa Instituta za lekovito bilje Josif Pančić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Čak ne i u zimskim danima. Mnogi preporučuju, a to je isprobano i kada su visoke temperature, piti biljne čajeve. Naravno, uvek je vreme za šolju dobrog čaja. Nekad malo više, nekad malo manje. Sad je nekako vreme, januar, kao što ste rekli, hladno i naravno treba organizam malo utopliti ujutru. I ne samo to, nego imali smo ovih 10 i kusur dana januara kada smo se više možda posvetili kuhinji i tim čarolijama zimskim, kuhinskim, pa se sad treba možda i odmaknuti odatle i neka druga zadovoljstva usmeriti se ka nekim drugima. To može da bude i šolja dobrog, prijatnog i korisnog nadasve čaja. Koja je razlika između onog čaja kojeg pravimo od biljaka koje smo sušili i onog koji je u vrećicama, odnosno ne filterima? Ja uvek dajem prednost čajevima koji su osušeni, znači mi to zovemo rinfuzni čajevi koji nisu usitnjeni, samleveni iz dva razloga. Pre svega to je čaj koji je zadržao u sebi više tih lekovitih materija, posebno kada su u pitanju aromatični čajevi. I drugo, manja je mogućnost, ajde da upotrebim tu ružnu reč, podvale, da se stavi nešto što možda i ne bi trebalo da uđe u čaj. Znači, ako je reč o nani, kamilici, da to bude stvarno čaj od lista ili od cveta, a ne i od stabljike listova i svega drugog što se može umešati u to. Znači, uvek prednost kad možete da posvetite malo vremena sebi i tom pripremanju, tom ritualu, u stvari ispijanja čaja, da to spremate od čaja koji je u rinfuzu. E sad, naravno, postavlja se pitanje da li su svi ti čajevi koje mi pijemo, na primjer, u rinfuzu, bezbedni i ko to kontroliše? Proizvođač bi morao da kontroliše svaku partiju, svaku seriju čaja koju proizvede. Mi to tako radimo i ne samo gotovog proizvoda, nego kontrola jeste jedan od vrlo značajnih segmenta u tom procesu proizvodnje. Znači, u više tačaka se kontroliše najmanje u tri kako mi radimo. Znači, ulazna sirovina mora da se prekontroliše, da se vidi da li je to, da li to zadovoljava po svim onim standardima i po svim onim unutrašnjim, da kažem, zadatnim parametrima kvaliteta. Zatim kontrolišemo sam tok proces proizvodnje ili poluproizvod, kako mi to kažemo, i naravno na kraju se kontroliše svaka serija gotovog proizvoda, pri čemu opet definicija serije, da ne ulazimo sada u to, ne može serija biti od milion jedinica, pa da kažemo sad smo kontrolisali i do leta pravimo čajeve po tom serijom. Znači, zna se šta je serija i svaka mora biti kontrolisana. Znači, mora biti pre svega zdravstveno ispravna. Znači, mikrobiologija je najbitnija, neki drugi parametri, da bi potrošač bio i potrošač i pacijent. Nisu samo potrošači i pacijenti, oni kojima je zdravlje na neki način ugroženo, piju čajeve i ne sme im se naravno pogoršati. I isto, naravno, kao i sa lekovima, treba pratiti uputstva koliko, u kojoj meri i kako se priprema određeni čaj, da ne bi postao, nažalost, kao što neki mogu da budu, i otrov. Pa dobro, neće postati otrovan ako pogrešimo u načinu primene, biće otrovan ako pogrešimo u vrsti, u odabiru čaja koji bi trebali koristiti, to naravno. Ali bitan je i način priprema, ne spremaju se svi čajevi na isti način, treba znači pročitati uputstvo da li će se čaj preliti hladnom vodom, da li će se potopiti vrućom vodom, vidite, ili ključavom vodom, da li će se potopiti u hladnu pa odstojati. Neki čak čajevi i uopšte ne trebaju ni da se greju. Do ključanja može da se radi ekstrakcija i hladnom vodom, tako da uputstvo je veoma bitno. A naravno, odabir čaja je stvar pojedinca, svako će znati zbog čega koji čaj voli i da li ga pije uživanja radi, što bi rekli, znači kao jutarnje ili večernje neko osveženje, tonizujuće dejstvo, ili zbog nekih već tegoba koje može da ima. Čajevi su i zato najmanje. Kada smo kod tegoba, evo za sve one koji nas sada gledaju, hladno vreme jeste na polju, česte su prehlade, neki vaš savjet, šta bi dobro došlo sada da se popije? Koja vrsta čaja?
i zašto je koja dobra? Kažem, ako su to ovaj čajevi, znači opšte namene, pre svega to je stvar ukusa. Ja najviše volim nanu. Mnogi kažu lipa im više prija. Nekada se mnogo više pila. Danas onako trend je u opadanju lipe, ne znam zbog čega. Sova je lepa da se pije, isto zaboravljen čaj, malo možda više tera na preznojavanje, ali bit će nam toplije. Pa kamilica, pa majkina dušica. Ja volim pelina, vrijeska i bosiljka. Vrijesak, izuzetan, eto. A za disajne probleme, na primjer? Upravo pomenut vrijesak. Bilo čist, bilo u kombinaciji ili sa majkinom dušicom, ili sa nekim, ako već imamo neki problem sa disajnim putevima, možda sa nekim ekspektoransom blagim, znači sa nečim što će nas malo naterati da iskašljimo taj sadržaj koji imamo. Znači, može to da bude i bokvica, može to da bude i, recimo, timjan koji je odličan za disajne puteve. Znači, kombinacije su razne, ali nekako je najbolje ako već sami ne znate šta da odaberete tamo gde ste otišli. Da pitamo. Pa lekoviti kantarion, na primer. Kantarion, naravno. Pelin. Naravno, ali za neke druge namene. Kažu, gorki pelin isto je dobar, gorki ne bude pelin. Gorek. Nekad su rekli čaj ili lek koji nije gorak neće lečiti. Pa onda je gorčina neki pojam lekovitosti čajeva. Pelin ne treba piti u prevelikim količinama i ne čist. Može da se dodaju neke kombinacije. Posebno, znači, kod nas je recimo obavezan sastojak tog čaja, da kažemo, za olakšanje problema kod osoba koje imaju šećer na granici, da ne kažem povišen, znači da se na neki način uz dijetu čajevima pokuša da se stanje normalizuje. Znači u tim takvim čajevima je pelen 5 do 10% prisutan. Dobro, i mi smo rekli zašto je kantarion dobar? Kantarion zadnjih 20, možda i 30 godina je jako proučavana biljka i nekako u zadnje vreme, znači u to vreme se koristi isključivo ili skoro isključivo kao antidepresiv. Znači, jedno taj koji će vam pomoći kod jedne bolesti, jednog stanja koje je sve prisutnije u čitavom svetu. Znači, depresija je bolest koja je nadvladala planetom. Kantarion će tu pomoći i to nije narodno verovanje, nije vrađbina, nije magija. To su naučna istraživanja koja su to pokazala, dokazala. Znači, bilo da je u obliku čaja, možda još bolje ako je u obliku nekog preparata koji da je ekstrakt već standardizovan, definisan i ugrađen u tablete ili kapsule, ali i kao čaj. Naravno, druga namena, ona što je mi znamo od naših baka, kantariona, je za, znači, probleme sa čirem, želucem, za oblaganje sluzokoža želuca prvenstveno. Hvala vam. Mislim da smo uživali u ovom razgovoru. Eto koliko je čaj, da kažemo, i važan i koliko je dobro da popijemo dobru šoljicu čaja. Često imamo onu metaforu. To nije moja šoljica čaja, kad nam nešto ne odgovara. A ti ćete vašu, posebno posle ove emisije gde mnogo govorite, da malo i grlo osvežite. Može, hvala vam mnogo. I oporavimo glasne žice, na primjer.